o svom narodu preko tebe? Ja o svom narodu mislim samo jedno i to uvek govorim. To je jedan nesrećan narod koji zaslužuje mnogo bolje, a ne tebe da gleda. Ne, šta misliš ovake političare, kako si ti i razni političari, da ovaj narod ne zaslužuje nešto bolje? Pusti zabavljače naroda, kao što sam ja, koji malo neki melem na srpske rane im govore, a vi bi so... Melem na srpske rane? Jeste, a vi bi mu sipali so na ljuta trava, na ljutu ranu, kao što je govorio Slobodan Milošević i Ante Pavlović. Pre svega, ako bi mi sad dozvolio da kažem nešto bez da me prekidaš. Evo, izvolio. A pusti mene na miru, vi se obraćajte građanima, recite šta god hoćete mimo mene. Eto. Poštovani građani, Marić vas laže. Evo, počnemo od toga. Narod ti ne vera, ajmo dalje.